Od početka godine poginulo je više od 200 ljudi. U jeku smo sezone putovanja. Kroz našu zemlju primećuje se znatno pojačan saobraćaj. Kako da sprečimo ovaj niz i koji su saveti, pogotovo ukoliko krećemo na duži put, čućemo od koleginice Dragane, njenog sagovornika. Dragana, nažalost, stravičan podatak. Upravo tako. Zaista crna statistika, više od 200 poginulih na putevima Srbije od početka godine, a u sredini smo sezone letovanja i putovanja, što možemo da primetimo i po protoku saobraćaja koji je znatno pojačan na putevima naše zemlje, što naših građana, što građana iz drugih zemalja koji prolaze kroz našu zemlju. Koji je savet kako bi se zaustavila ova crna statistika i šta najčešće dovodi do uzroka da se prosto dođe do smrtnih ishoda ili saobraćajnih nezgoda. Generalno, pitamo ovog jutra Aleksandra Radenkovića, Majora policije. Dobro jutro. Dobro jutro i vama i pozdrav i vama i s vašim gledalcima. Kada je reč o stanju bezbednosti saobraćaja, ono je od početka ove godine na približno istom nivou kao što je bio slučaj prošle godine, tako da na neki način se ne bih složio sa konstatacijom da je baš crna statistika, ali kada je reč o letnjoj sezoni, dakle o periodu od 1. jula do danas, možemo reći da stanje bezbednosti saobraćaja svakako nije dobro, budući da smo imali za manje od mesec dana 44 poginula lica, što lako je izračunati da imamo više od jednog poginulog lica na dnevnom nivou. Ono što posebno jeste zabrinjavajuće za ovaj period jeste da trećina od tih 44 poginula su bili mladi, uglavnom vozači, dakle lica mlađa od 30 godina, tako da period je velikog broja festivala na kojima se okupljaju mladi koji nažalost konzumiraju alkohol, nakon toga sedaju za volan. Apel pre svega za njih da u ovom periodu ne donose pogrešne odluke, da sednu za volan nakon što su konzumirali alkohol i na taj način da nepovratno promene i svoj život i živote svoje porodice. Dosta zadržavanja i čekanja na graničnim prelazima, onda negde pokušavamo tu razliku u vremenu da nadoknadimo brzom vožnjom. Da li ima takvi slučaj? Nažalost, to jeste bila praksa i svedoci smo kada imamo ovoliki priliv vozila. Mi smo išli sa jednim saopštenjem pre nekih par dana gde je rečeno da je prošlo kroz našu zemlju više od milion vozila u kratkom vremenskom periodu. Dakle, u takvim situacijama kada je pik letnje sezone, neminovno je da budu guže, tako da neminovno je da bude i zadržavanje na graničnim prelazima i naplatnim stanicama. I kada su takve situacije, zaista nije floskula, apel je na sve učesnike u saobraćaju, pre svega vozače, da budu strpljivi i da svojim ponašanjem i strpljenjem i odgovornim ponašanjem daju direktan doprinos očuvanju stanja bezbednosti saobraćaja. U ovom periodu, tokom letnje sezone, svakako umor se javlja kao uticajni faktor u velikom broju nezgoda, budući da kroz našu zemlju tranzitira veliki broj stranaca, tako da apel pre svega, kažem još jednom, i za naše državljane i za strane državljane da budu strpljivi i mi upravo kako bi očuvali stanje bezbednosti saobraćaja što povoljnijim u ovom periodu, sprovodimo kampanju Vozi odmoran, čija jeste glavna poruka da se na svaka dva sata pravi pauza u trajanju od 15 minuta. Kada će biti ponovo pojačana kontrola saobraćaja? Pa evo, dobra je prilika da najavimo da ćemo od sledećeg ponedeljka, dakle od 4. augusta, sprovoditi međunarodnu akciju pojačane kontrole brzine. Jako bitna akcija, budući da brzina jeste i dalje najveći problem bezbednosti saobraćaja i najčešći uticajni faktor onih najtežih nezgoda. I ono što je dobra praksa i možemo da pomenemo ovoga puta, da želimo da građani daju svoj doprinos uspešnom održavanju ove akcije time što će predložiti lokacije na kojima će saobraćajna policija vršiti kontrole. To možete uraditi slanjem lokacije na web adresu, mail adresu uprave saobraćajne policije usp@mup.gov.rs. Hvala puno na ovom razgovoru. Toliko u ovom javljanju.